skoro do juga. Oplovio je pola sveta, oplovio je 100 okeana i mnogobrojna mora druga, i mnogobrojna mora treća, i mnogobrojna mora peta. Taj je kapetan mnogo jak. Na leđa može da digne džak, koja šta džaka, pa 2, 3 džaka. I uvrh toga još 7 džaka i 5 mornara jakih momaka. Pa kad sve lepo na leđa stavi, on se ovako važan pravi. Prošeta, recimo, čitavom lukom i sruši kuću levom rukom. Ispije mleka 8 oka i 6 buradi višnjevog soka. Pa tako pijan sve usput gazi i okolo se na decu plazi. Poznajem drugog kapetana. Nije se brija 1000 dana, brada mu duga tačno do juga. Taj kapetan još više jak, na leđa stavi jedrenjak, u zube stavi pola kita i 100 šampita i 100 krempita i povrh svega još parče brega. Pa kad sve lepo u zube stavi, on se ovako važan pravi. Zareži kao 4 tigra, malo se mazi, malo igra. Teret palubom do mraka nosi i mornarima svojim prekosi. A sve su ovo prave sitnice. Kad trećeg pogledaš u lice, znam tog trećeg kapetana. Glas mu jači od uragana, brada mu duga, dalje od juga i oko zemlje bar još 2-3 kruga. Tek taj je strašan, tek taj je jak, slobodno šeta kad je mrak. Ne uplaši se hladne vode, ne uplaši se ni jednog miša. U berbenicu bez mame ode i nešto pevuši dok se šiša. Mislim da nikad prst ne sisa, ume, ali neće da se bije. Taj se ne boji zemljopisa, računa, crtanja, istorije. Pred nastavnikom pravo stoji, zna do milion da broji. Ničeg se, kažem, ne boji. Lako je njemu, da bude takav junak u svemu. Lako njemu da suče brk, lako njemu da bude jak. Kad je iskusni morski vuk, a ne običan razmažen đak. Babu izdale noge. Kaže, mnogo je bole. Ne može da odvede ni unuka do škole. Ne može, kaže, da čisti. Ne može da kuva. Ni sudove da pere, a ni dedu da čuva. Povazdan boljka je štreca, muke je zadaje grdne. Ne može, kaže, bez štapa, ni do kujne da mrdne. Kad jednoga jutra baba slučajno ostala sama, skoči sa kreveta hitro, vidi se, bit će drama. Nit pogleda štap, nit ga uze u ruke. Do komšinice šmugnu, da prepričavaju muke. Istog je dana unuk ranije došao iz škole, pa ugled na babu reko, noge me bole. Da unuk je kod kuće, baba ni slutila nije. Stoga je, jel te, mislila, ne mora da se krije. Pevuši baba i cupka, sve joj na izgled knap. Dok ne povika unuk, baba, gde ti je štap? Da unuk je kod kuće, baba ni slutila nije. Stoga je, jel te, mislila, ne mora da se krije. Prepadana se baba, steže je nešto duši. Uhvati se za nogu, pa se uz jauk suši. Unuče moje dobro, brzo mi štap donesi. Prenose jadnoj babi, još veća nesreća desi. Uhvati baba štap, od bola sva van sebe. Pa nežno unuku šapne, šta bi baba bez tebe?